Ćao, ja sam Miloš Ivanović, bio sam na programu Work and Travel preko agencije Prestiž, bio sam na Aljasci sa mojim društvom. Radili smo jedan posao pri aerodromu, sam posao bio odličan, ljudi koji su nas tamo dočekali bili su jako prijatni prema nama. Poslušali su naše sve pitanja, naše neke probleme su nas saslušali. Sama agencija Prestiž je bila super prema nama, smo imali nekih problema, drugar je doživio nesreću tamo i ona je bila takva, nam je pružila potpunu podršku dok smo bili tamo, sam program kao upoznavanje ljudi, to jest, kažem, Amerikanaca, njihove kulture, hrane, bio je izvrsno iskustvo. Baš s tog razloga sam se i sljedeće godine prijavio, to jest ove, 2018. planiram na isto mjesto da idem. Iz razloga bih posjetio iste prijatelje, ljude koje sam tamo stekao, tako da svako ko se dvoumi ili želi da ide tamo, ja mislim da to pravo iskustvo, da bi svako trebao to da proživi. Jedno izvrsno i nezaboravno iskustvo, posebno leto u mom životu.